uskus na nebeska vrata. Sindrom sna, kavala tarot i sansara. Gdje god da kreneš isto ćeš čuti kako su čudni životni puti. Lonac na vatri kopčavu reša, pametan citat iz Gilgameša. Nekada težak, a nekad lak, život je svetlost i sunca zrak. Kuc, kuc, kuc na nebeska vrata, kucajući tiho na nebeska vrata.